Dođi, brate, sedi ovdje, ajde, sad. Govori veliki brat, svi ukućani moraju biti u dnevnoj sobi. Zorice, pa možeš doći reći šta je bilo? Jesam li čista pitanje za Tinu postavlja u radiju? Zorice, pitanje za mama kozu, da bi on pojemo sve da nije mama koze. Konkretno samo reći, ajde, budem skucamo, da vidimo šta je. Čekaj, šta ćeš kinu sam? Postavio sam ja, ali uopšte nije bilo pitanje u ispravljanju. Kaži šta je problem. Pa nije bilo pitanje. Pa nije reći šta sam rekao, ajde da raščistimo, da vidimo šta je to. Šta je to, sajde. Pošto ja ovdje ne mogu obraniti s muškarcama, ali ima ko može. Da nije mama klepetuše. Ko da bi pojebao? Da, Đorđe. Ja sam rekao šta? Da je mama klepetuša tu, pa da nemaju, da nemate svoje mišljenje, da ste... Pošto stojim iza toga da uvek iznose neka mišljenja koja ti... Ja imam svoje mišljenje. Dobro, odlično. A da bi ovaj... Evo sad su one tu, pa pitaj da li bi ih jebao. Rekao sam Borazu kad me pitao, rekao sam i njima što se tiče fizičkog izgleda, da bi sve šurio u kući. Nemoj da bude da mama klepetuša. Pa mama klepetuša stoji ispred njih od prvog dana. Čekaj. Jeste sjedele ti, evo, ispadem, i Žozi je sjedela ovdje. Kad smo bili ovdje ne umoravaku, kad smo mi pitali pojedinačno šta mislim. Jesam rekao da bi bio i s tvojom sestrom Barbarom, da bi bio i sa tobom, da bi bio i sa Žozi, jesam to rekao? Jesi bila izet? Dobro, to si rekao, ali ne znam što si ti rekao. Hajde, čuješ što, upravo sam to rekla. Znači, da bi bio, jedno je da bi on htio biti, a drugo je da bi mogao. Ne, da bi bio da nisam me, da nije mama klepetuše tu ispred, pošto vi imate moje mišljenje. Sad vi izjasnite da vi nemate mišljenje mama klepetuše. Reci šta sam rekao, Zoric. Da bi, da one nemaju svoje mišljenje. Da nevezano za to. A, uopšte nemaju nekakve jer mama klepetuša stoji ispred njih. Tako, i one razmišljaju mojom glavom, svađaju se s tobom zbog mene. Ja sam to, a pojebo bi sve, ne samo nje, nego svaku ukućam. To sam rekao njima da bi pojebo. Rekao sam uraz da bi šurio sve. Pa sedela si ovdje što pričamo, sada nije tako bilo. Ne. Dobro, rekao si, rekao.